Veliki pozdrav svima, nadam se da ste dobro, nadam se da ste pozitivni i da koliko god nam uslovi dozvoljavaju uživate u ovim prelepim danima. Ne znam šta se to dešava, ali imam utisak da od kako je krenuo ovaj policijski čas, koliko nam je ograničeno to vreme i sloboda kretanja i izlaska iz kuće, da smo svi u fazonu oću napolje. Tako da ja mislim da definitivno sve ono što ne možemo da imamo nam deluje mnogo lepše i primamljivije. I ja sam u poslednje vreme, iako sam stvarno neko ko može dugo da bude kod kuće i ko suštinski radi od kuće, nisam toliko zavisna od kretanja napolju, ali sam u fazonu pustite me. I zaista, stvarno, mislim da ćemo nakon ovoga itekako ceniti sve ono što nam je inače bila svakodnevica i što smo podrazumevali. Ele, hajde da pređemo na današnju temu i na nešto što mi je više vas tražilo i što je zaista onako kod mene stavila jedan veliki znak pitanja iznad glave, u smislu pomislila sam čovače baš interesantna tema, iako je to nešto što je mene do poprilično skoro opterećivalo, mučilo i stvaralo mi neku vrstu pritiska. U pitanju je prošlost. E sad, šta je meni negde bio onako okidač i trigger da počnem da razmišljam o tome? Jeste ona pesma koju sam sigurna da svi znate, Dane Nikolić, bilo je lepo. Bitno da je nekad bilo lepo. Sedim tako nekad i razmišljam. I bitno da je nekad bilo lepo. Definitivno, pesma koja, koju god muziku da slušate, što god neću da ulazim, ali ima jednu poruku koja uopšte nije tako plitka, iako je pesma onako poprilično lepršava, lagana i tako dalje. I meni je savila onako prst na čelo i pomislila sam, čoveče, da, stvarno, bitno je da je bilo lepo. Ovaj video bih posvetila toj našoj prošlosti. Dosta vas me je pitalo i slalo mi poruke o nekim događajima koje ste imali, o nečemu što smatrate da ste propustili, da niste dovoljni ili da ste previše ili da ste pogrešili ili da ste mogli bolje, mogli drugačije i tako dalje. I kako ja sada nastavim život, a da znam da je moglo drugačije, da znam da možda nije trebalo ovo, kako ja da prihvatim da je to bilo tako i da nastavim dalje. I to je nešto čime bih se pozabavila danas i čemu bih posvetila ovaj video, a to je to naše prihvatanje prošlosti i prosto kako da prigrlimo sve ono što je nekad bilo i što ne možemo više da menjamo. To je ona jedna izreka koju ja volim da često citiram, a glasi: nikada nije suviše kasno da imamo srećno detinjstvo. I ja kada sam je prvi put čula, zaista sam bila u fazonu wow, jako interesantno. I kasnije sam negde radeći na sebi, istražujući to kako funkcioniše život, kako to da prosto preokrenem neke stvari u svoju korist, shvatila da mi ne možemo da utičemo samo na svoju sadašnjost, a samim tim i na svoju budućnost, već da i tekako možemo da utičemo i na svoju prošlost. To je neke stvari u životu koje možemo da promenimo. Dešava vam se neka situacija, dešava vam se nešto na što imate uticaj i gde je apsolutno moguće da u tom trenutku nekom svojom akcijom ili nekim postupkom izazovete drugačiji efekat i drugačiji tok događaja. I to je okej. I tu onda nam je negde manje više, svi znamo šta nam je činiti, koliko nam je zavisi do čega stalo, ali moguće je nekada svojim akcijama i tekako uticati na stvari spolja i na spoljne okolnosti. I to nije problem. Problem je, odnosno izazov je kada dođemo u situaciju da imamo neku okolnost sa kojom ne možemo da uradimo apsolutno ništa. Ništa. Okolnost je u tom trenutku na izgled veća nego mi sami. Recimo da bi pravi primer bila ova situacija koja nam se trenutno dešava, gde vi kako god, šta god, prosto ne možete svojom voljom, svojim akcijama da promenite ništa specijalno. Nekada ste zaista dovedeni do toga da nemate nikakvu moć. I tu je jako, jako, jako važno ne dozvoliti sebi da upadnemo u nešto što je onako ono najniže stanje, jedno od najnižih stanja na onoj emocionalnoj lestvici, a to je stanje bespomoćnosti. Osjećaj da smo obespravljeni, da su nam vezane ruke, da smo žrtve okolnosti. Tada je jako važno shvatiti da uvek imamo moć za jednu stvar, bar za jednu stvar, a to je pod jedan, kako ćemo određenu situaciju videti.
onda, zapamtite ovo, kada ne možete direktno da menjate, kada nemate šta da učinite, kada nemate šta da preduzmete, kada ste probali sve i nije dalo efekta, situacija i dalje tu, koja god daje, jedino što možete i što treba i nad čim uvek imate moć, jeste način gledanja na tu stvar i fokus. Odabir kako ćete vi nešto sagledati, u šta ćete usmeriti svoj pogled. Samom promenom percepcije menja se situacija, koliko god to vama neverovatno zvučalo. Onog trenutka, i zato su nam date neke stvari na koje ne možemo da imamo nikakav uticaj direktan u tom trenutku, upravo da bismo vežbali da je nekada potrebno menjati pogled, da bismo vežbali menjanje pristupa, menjanje percepcije, menjanje fokusa, usmeravanje fokusa na ono što je pozitivno u svemu tome. Kada se god nađete u situaciji, i to opet ponavljam, vratite se na gomilu videa ranije, nije laganje sebe, kada god se nađete u situaciji gde ne možete da učinite ništa i vidite, probali ste, znajte da je vreme da menjate pogled na nju. Znajte da je vreme da koliko god situacija u tom trenutku delovala izazovno, odaberete svesno da ćete je gledati kao pozitivnu. Da ćete naći milion i jedan razlog zašto je to dobro. I ponavljati sebi i biti zahvalni na toj situaciji. I opet ponavljam, ne, to nije laganje sebe, to je svestan odabir da u tom trenutku, u odnosu na ono što ne možete da menjate, bar ne direktno, nađete pristup i nađete način gledanja koji vama stvara olakšanje, koji vama stvara osjećaj tog flowa, to da stvari idu, da niste zaglavljeni, da niste rob, da imate moć. Vi ćete na taj način povratiti moć. Povratit ćete ponovo taj osjećaj da možete da utičete, jer samim tim što možete da utičete na percepciju, već niste bespomoćni. I odglavit ćete se, otkočit ćete se, a tada, u tom trenutku, osim što će vam već biti situacija mnogo lakša, podnošljivija, možda shvatite da zaista situacija nije loša, sve zavisi koliko ste možda ekstremni u tom prethodnom pogledu bili, nekada smo skloni da kao katastrofično vidimo situacije koje uopšte nisu tako strašne, dakle, osim što ćete shvatiti da situacija možda uopšte nije tako strašna kao što je vama delovala, doći ćete i do toga da zaista situacija, kako vreme bude odmicalo, počne da se menja, da se transformiše, da dobija nove obrise. Zašto sve ovo pričam? Sad znam da deluje kao da sam pobegla od teme, ali nisam. Jedna od stvari koju zasigurno u ovom trenutku niko od nas ne može direktno da menja, da ode, da obriše, da promeni, da prepiše, da presloži, jeste prošlost. Prošlost je nešto što je tu, što je takvo kakvo jeste. I tekako imate moć da je menjate, ali samo na jedan jedini način, a to je što ćete konačno odabrati da gledate drugim očima. Potpuno je nebitno i nema potrebe da ulazimo sad u analizu da li nešto moglo bolje, da li moglo drugačije, da li je trebalo, da li ste vi mogli, da li ste na ovu osobu izgubili suviše vremena, da li su vam u ovom prošlo najbolje godine, da li je trebalo iskoristiti neku priliku, a vi niste. Shvatite jednu stvar, da je trebalo, bilo bi. Da ste bili ta osoba u tom trenutku, vi biste to uradili. Vi ste u okviru onog što je bio vaš tadašnji kapacitet uradili najbolje što ste znali. I ono što želim da vam kažem u ovom momentu jeste, s obzirom da se nekako u poslednje vreme bavimo pretežno tim ljubavnim odnosima i masovno mi pišete, jao, ali ja sam potrošila suviše vremena na njega, previše mi je vremena propalo, dugo sam sama, možda je trebalo drugačije, možda sam trebala da budem s ovima, nisam, možda mi je ovaj oduzeo najbolje godine, ja sam patila, trebalo je da menjam, trebalo je da budem. Oni koji su bili s puno muškaraca ili puno devojaka, možda sam trebala da se skrasim. Oni što su proveli 10 godina u jednoj vezi, možda sam trebala da se više zezam. Milion je različitih verzija, ali mi jako često u poslednje vreme stiže upravo to pitanje kako da se izborim sa prošlošću za koju smatram da je pogrešna. Pod jedan, prihvatite je i prestanite da gledate kao pogrešnu. Prošlost je takva kakva jeste. Ja sam sigurna da ukoliko odlučite
da shvatite da je vaša prošlost bila fenomenalna, da ćete se itekako setiti upravo gomile fenomenalnih situacija. Ono što je jako interesantno, što svakom od nas kada krene da se ubacuje određenu emociju, određeno stanje, su dostupna sećanja, dostupne su akcije, dostupni su događaji samo koji su u skladu s tim osjećajem. Dakle, ukoliko sebi ubacite u glavu da je vaša prošlost bila katastrofa, da je sve promašaj, vama će zaista biti dostupna samo sećanja koja potvrđuju to. Potpuno će vam ispariti iz glave svi oni događaji koji su dobri, sve ono što ste pametno uradili, sve ono gde ste bili srećni. I tu dolazimo do onog, bitno da je nekad bilo lepo. Ja sam sigurna da svako od nas ima gomilu stvari koje radi u prošlosti koje ne bi ponovio. I to je fenomenalno. Jer to znači da ste napredovali, to znači da ste nešto naučili, to znači da ste pametniji, da ste iskusniji, da bolje vidite. Ali to ne znači da ste morali takvi da budete rođeni. To je kao da ste sada na fakultetu i jako ste besni na sebe što u prvom osnovnom niste znali da pišete. Ili što niste znali ovo što znate sada. Potpuno je nebulozno. Vi jeste ovde da se transformišete, da napredujete. Vi ćete i sada, ovakve kakvi jeste, možda biti sebi smešni za 10 godina. I to je sjajno. To znači da zapravo napredujete i da se razvijate. Nemojte svoju prošlost gledati kao nešto što je dokaz vaše sramote. Vaše stare fotke, ono kad vidim da ljudi gledaju slike kao iz srednje škole ili otkada, jo, na što sam tada ličio. Pa sjajno je ako si tada izgledao lošije nego sada. Ako misliš da si tada bio nešto što je bilo loše, a sada si bolje. To je fantastično. Prošlost ne treba da bude nešto čega vas je sramota. Ona treba da bude dokaz i nešto što svedoči vašoj promeni. Prihvatite svoju prošlost kao sjajnu, kakva god je bila. Sam sigurna da u svačoj prošlosti ima gomila bolnih momenata. Ali odlučite da ih gledate kao divne lekcije. Odlučite da to što ste možda proveli 10 godina, koje smatrate najboljih 10 godina, sa potpuno pogrešnom osobom, da shvatite kao, jebote, provela sam 10 godina, ali bilo je to. Bilo je lepih momenata. Setite se toga što je bilo lepo. Ako i ne možete da se setite toga što je bilo lepo, a vi onda odaberite da se setite i da osvestite šta ste sve kroz taj odnos naučili. Shvatite da vam je bio potreban, shvatite da vam se ljudi, situacije, okolnosti ne dešavaju slučajno i da će vam se ponavljati, to je ono što je jako važno, dok god ne odlučite da ih prihvatite. Vama, za vašu budućnost, nije potrebno samo da se menjate u sadašnjosti u smislu sad ću drugačije da radim. Dok ti nisi u primjeru sa onim što je bilo juče i dok to nisi zaista ostavio u juče, ti ga recikliraš. Sve nerešeno iz prošlosti, sve ono što odbijate da prihvatite, da odbolujete, da gledate na to kao na jedan deo vašeg odrastanja, što vam i dalje izaziva bol, gnev, gorčinu, je tu. Samim tim što vam izaziva emociju, je tu. A samim tim što je i sada tu, ono utiče na ono kako će biti i sutra. Vi vašim sadašnjim osjećajem zapravo dizajnirate svoj sutrašnji dan, preksutra, godinu dana. Ako vi zbog nečeg što je bilo pre 10 godina i dalje osjećate tu emociju, vi dalje živite to i dalje ga proizvodite u svojoj budućnosti. I to je ono zašto ljudi kažu ja nikako ne mogu da se iskopam, meni se ništa ne menja. Ne, menja ti se, ali ti biraš iznova da doživljavaš isto. A biraš zato što odbijaš da rešiš, odbijaš da prihvatiš i to nešto traži da bude rešeno. Traži tako što ćete stalno cimati, stalno ti stvarati neprijatnost, stalno ti dovoditi slično iskustvo, ne bi li konačno s tim raskrstio, ostavio ga tamo gde treba i nastavio dalje. Ovo je stvarno nešto što je meni bilo veliki korak. Ja sam progutala ovoliku džombu. Ne mogu da vam objasnim koliko je meni prošlost i određene stvari koje sebi nisam mogla da oprostim u prošlosti stajalo i izazivalo teret. Ja sam se budila jedno vreme u jednom periodu sa takvim osjećajem tereta, sa takvim osjećajem da mi je svaki dan težak, pretežak, da ja ne znam, znate ono koji ja ne znam šta mi je sve mi se skupilo. Skupilo ti se jer odbijaš da baciš teret. Previše ti jer se ne oslobađaš, a ne oslobađaš se jer odbijaš
otpustiš prošlost. Morate otpustiti prošlost, odnosno ne morate, ne moramo ništa, ali važno je da je otpustite kako bi imali sadašnjost koja je drugačija. Dok god to ne uradite, dobijat ćete to slično i isto. Tako da vam je moj predlog, koliko god to možda nekima zvučalo budalasto, detinjasto i kako god, da odlučite, s obzirom da prošlost ne možete da menjate, ne možete da se vratite, da odlučite onako bezobrazno da je vaša prošlost bila top. Da je bilo do jaja. Jel sam uradila to? Yes. Pa šta? Jel bilo ovo, bio pogrešan, ovakav, onakav? Bitno da je bilo lepo. Je li vam bilo nekad lepo? Bilo vam je lepo. Bitno da je nekad bilo lepo. I to je sve što je bitno. Jednog dana će nam ceo život biti prošlost. Sećat ćete se onog gde vam je bilo lepo. Pa makar to bilo i nešto što danas nazivate greškom. Bitno da je nekad bilo lepo. Tako da, to je to. Sve što ću vam reći, zaista promenite, odlučite da malo unesete tu igru, otpustite tu kočnicu, otpustite taj onako grčeviti stisak i budite nežniji prema sebi. Budite malo popustljiviji, malo sa više razumevanja pristupajte svom životu, pa i toj prošlosti i shvatite da onog trenutka kada na etiketu prošlost zalepite, top! Bilo je super! Osetit ćete ogromno olakšanje i veliku slobodu da zapravo je s tim gotovo da danas krećete od nule. Naviknite se da posle svakog perioda odlučite da to što je bilo, bilo je, vi krećete od nule. Vi zaista ni na koji način kad tako uradite ne zavisite od prošlosti. Vi ste potpuno tu da od nule stvarate život kakav vam se više dopada. Jer ne zavisite, niste vezani, niste u grču, niste u lancima vezani za to što je bilo nekada. I tu više nema nikakva veza s vama. Tu više niste vi, vi niste ta osoba. Promenili ste se milion puta umeđu vremenu. Ne morate živeti svoju prošlost, niti to što je bilo u prošlosti išta govori o tome šta će sa vama biti u budućnosti. Govori ukoliko nastavite da je reciklirate i prenosite u svaki sutrašnji dan. Ukoliko je ostavite, stavite onako jedan lep paketić, kažete baš je bilo lepo, aj ti sad u fioku, neće se vraćati, neće se ponavljati, dolazit će vam novo, dolazit će vam drugačije, dolazit će vam ono što vam se u tom trenutku više dopada. Tako pametni i mudri, onda odlučite da ćete mudrije i da birate nešto novo, a ne da samo obnavljate ono staro. I bitno da je nekad bilo lepo. Ponovit ću to 100 puta. Ljubim vas puno. Nadam se da vam je današnji video pomogao. Nadam se da će nekim od vas bar malo olakšati ovo. Znam da ovo ne može da se desi tako odjednom. Svi mi imamo taj svoj klik i moment kad nam ono pukne i kažeš e, aupm, ćao. Što je bilo, bilo je, nastavljam dalje. Ali eto, nadam se da će ovaj video biti bar taj jedan mali onako podsticaj da sami sebe ohrabrite i da vas pogura i ubrza u tom nekom procesu. Pišite mi, šaljite mi predlog za nove teme. Mi se naravno vidimo sutra već u novom videu. Subscribeujte se na kanal da bi vam redovno stizala obaveštenja svemu novom što snimam. A ja vas do tada ljubim puno.